rat, sankcije, rasap moralnih vrednosti. Ako ima pisca koji baštini ovaj nemili svet kao svoj književni, onda je to moj gost. Sagovornik današnjeg književnog dijaloga je pisac Vladan Matijević. Vladane, drago mi je što ovaj razgovor vodimo u Narodnoj biblioteci Srbije i dobrodošao pred kamere Radio Televizije Srbije. Hvala. Vladane, da bismo gledaoce uveli u tvoju prozu, kazat ću da u njoj nema mnogo lirizma, da je ljubav retko čista i nepatvorena, žena je najčešće marioneta u rukama muškaraca. Da li bi ti ovaj svet okarakterisao kao crni realizam ili ti kao vlasnik ovog književnog sveta imaš neki drugi naziv za njega? Često razmišljam o svetu koji sam stvorio i uopšte o delima koja nameravam da napišem. I našao sam dosta zajedničkih karakteristika za sve te moje knjige i svoja dela. I moglo bi se očekivati da i imam naziv za taj svoj svet, međutim, još uvek ga nisam našao, iako, da kažem, zajedničke karakteristike za sve te svoje knjige imam i vidim. A što se tiče tvoje formulacije, ona je na prvi pogled dobra. Međutim, zbog postojanja književnog nasleđa, ta formulacija vuče na pogrešnu stranu. Jer dela i književna i filmska koja se svrstavaju pod crni talas i pod crni realizam se u mnogome razlikuje od mojih dela. Mislim da je pisac sam i da piscu ne može niko pomoći i da svaki pisac bira svoje pretke i da sve što je pročitao ili sve što je video, svaki razgovor koji je obavio njemu pomaže u kasnijem stvaralaštvu. Tvoj čovek je, čini mi se, sam. On ima velike unutarnje previranja, velike dileme. To je čovek 90-ih, to je čovek u krizi. Kako bi ti tog tvog čoveka ili tu svoju ženu video? Kako bi je ovo pisao ili ga opisao? Da, on je sam i mislim da je samoća nešto s čim čovek današnji mora da se izbori i čemu mora i da se uči. Samoća je jedan račun koji čovek plaća svim svojim težnjama, jer kroz vek je on težio vrednostima koje su povlačile i samoću kao, da kažem, kaznu ili kao naplatu. Čovek je hteo da bude slobodan, hteo je da ima račun sa svetom namiren, hteo je nezavisnost, ali sve je to vuklo i ka slobodi. I može se reći da je čovek u 21. veku i dosta izolovan i da ta izolacija, što je nekad bilo kazna, sada se shvata kao, vrlo često kao privilegija, jer čovek ako hoće da se skloni od ove buke i od ovog sveta, on ide praktično u izolaciju. I tamo ima tišinu, ima mir i to je, mislim, nešto što čovek u 21. veku će biti veliki problem. Ali uz izolaciju i mir dobije i neku vrstu tuge. Naravno. Čini se da su tvoji junaci tužni. Da li tuguješ sa njima? Naravno. Ja se uvek trudim da napišem priču koja prikazuje svet iz neke perspektive, iz neke tačke koja nije moja. I da, stavljajući se ulogu nekog junaka koji ima drugačije osobine od mojih i koji ima drugačiju sudbinu od moje, razumem tog junaka. Ali bez obzira na sve to, i u tim junacima ima mene. To je čitava galerija junaka, dosta je knjiga iza tebe i decenija pisanja. Da li su ti neki bliži? Da li živiš sa njima? Da li ih negde zaboravljaš? Svetislav Basara je u ovom književnom dijalogu rekao da su njegovi junaci, pa neću da kažem marionete u njegovim rukama, ali da on radi sa njima ono što je njemu drago i ono što je njemu potrebno. Da li tako doživljavaš junake ili drugačije, kao neke sabesednike? Tu je već onako, da kažem, jedan paradoks i jedan apsurd koga ima dosta u mojoj literaturi. S jedne strane, moji junaci su okovani. Ja na početku pisanja znam u kojoj se oni tački nalaze i znam u koju tačku na poslednjoj stranici moraju, gde moraju ili se sunovratiti ili u svakom slučaju doći.
A i također znam njihov karakter, a znamo da je karakter sudbina, to znamo iz filozofije, ko ne zna iz filozofije zna iz rock muzike, 80-ih postojala je kod nas jedna grupa koja je imao je tekst gde se pominje da je karakter sudbina, a sudbina tog mog junaka je u stvari moja fabula, to je fabula moje priče. Tako da s jedne strane ti junaci su okovani, ali s druge strane ja računam na to da krenu, da improvizuju, da taj prelaze put na različite načine, da li u snu, da li uz pomoć opijata, da li da to bude njihov prelaz puta grotesan ili smešan, da li da bude tužan, da li da bude... Znači, u svakom slučaju, i ne samo da računam, ne samo da očekujem da ti junaci krenu različito ili da krenu na taj put po svojoj volji, ja to od njih i očekujem. Naše knjige čitaju čitaoci, ali kažu mahom čitateljke. Imaš li informacija kako čitateljke, pošto gostuješ po Srbiji i susrećeš se, reaguju na lik žene u tvojoj književnosti? Ona je, pa neću pretarati ako kažem, mučenica uglavnom. Ona je često trpi zlostavljanja. Ona teško ide kroz ovaj svet. Bori se svim svojim snagama. Nekad se bori ljubkošću, nekad domišljatošću, nekad potpunom neobaveštenošću. Kako reaguju čitateljke? Imaš li informacije? Nemam toliko informacija, nisam toliko baš ni zastup, ne idem toliko ni po književnim večerima, nisam ni, da kažem, u tom svetu kompjuterskom da održavam veze preko društvenih mreža. A što se tiče prijateljica, poznanica, one gledaju to sa svim pozitivno, nisu nikad ni zamerili, što ne znači da u dubini duše možda i ne zameraju što su žene takve, što među tim ženama nema svetica, što nema osoba koje su u svakom pogledu pozitivne. Ali, s druge strane, može se to pitanje uputiti bilo kom prolazniku, zašto u delima i u svetu, literarnom svetu Vladana Matijevića nema junaka, nema heroja, nema viteza, nema svetica, nema devica, nego su junaci. Nema beli konja. Da, da, i nema beli konja, nego ima junaka takvi kakvi su. Tako da, ali s druge strane, čak i ukoliko se osobe lepšeg pola i ljute što su junakinje takve i što prolaze tako u mojim knjigama, što su neke nisu dobre, neke su uglavnom su nesrećne. S druge strane, i te kako mogu biti zadovoljne, jer ja ne znam stvarno pisca ko je napisao toliko knjiga gde su žene glavne junakinje priča. Čak imam i mnogo priča gde pišem u prvom licu u ženskom rodu. Tako da, tako da ima dosta praktično 50% i mojih priča i romana su glavni junaci žene. Važno mi je da kažem, a često spominjem i u razgovoru sa drugim piscima, da je svet književnosti odeljen od sveta realnosti. I ja mislim da nema pisca koji misli da je svet književnosti puki produžetak ovoga sveta. Tako da ta priča o tome zapravo kako reaguju čitateljke donekle treba da se stavi pod jedne navodnike. Naravno. I da negde shvatimo, a meni je važno da u ovim emisijama to podvučem kad razgovaram sa značajnim našim piscima, da svi oni i svi mi na neki način pravimo svoj svet. Gde se nalazi taj tvoj svet? Gde si ga pronašao? Gde si ga pozicionirao? Miro Vuksanović kaže, mi naš književni svet uhvatimo i pozicioniramo nigde. Nađemo neko bestežinsko stanje između neba i zemlje i tu ga stavimo. On je tako stavio svoj semolj nigde. Gde se tvoj nalazi kada gledamo ovako u tom stanju između zemlje i neba? Ja sam nekako svoj svet sabio, da kažem, na mali prostor. I sve moje knjige i sve moje priče u stvari događaju se prvenstveno u čoveku 20. i 21. veka.
obično u nekom kratkom vremenskom periodu, sve moje susret pod neobičnim okolnostima je jedan dan, ali sve druge knjige su u kratkom vremenskom prostoru se odvija radnja. Jedna vožnja autobusom. Da. Zatim, znači, u malom vremenskom prostoru, na malom mestu, zatim radnja. Je takođe, obično se događa, obično je jedan događaj, nema tu broj junaka, takođe ima mali broj junaka, glavni junak i nekoliko junaka koji pomažu da se objasni taj glavni junak. I s jednom strane, taj moj svet je dosta sabijen. S druge strane, postoji eksplozija sloboda i postupaka kojima ja objašnjavam taj mali svet. Tako da ne libim se da u jednu knjigu koristim iskustva i postmoderne, i baroka, i istorijske avangarde, i neke iskustva do kojih sam ja sam došao, a verovatno postoje u literaturi, što svetskoj, što u istoriji literature, a ja za njih ne znam. Ali, kažem, koristim sve moguće i metode i postupke da bi objasnio to malo što sam uzeo, znači taj svet koji sam sabio, koji je stišnjen u malom prostoru, u malom vremenu, u jednom čoveku. Svakom piscu u ovim književnim dijalozima Vladane donesem jedan predmet koji vezujem za njegovo stvaralaštvo. Tebe sam rešio da iznenadim ovim književnim dijalozima, pa ti nisam unapred rekao šta će biti predmet. Zamolio bih našeg reditelja da uđe u kadar i da mi donese jedne prilično simpatične varilačke naočare. E, zašto varilačke naočare? Ja kad ih ovako stavim sada, ja pre svega moram da kažem da vidim prilično malo svetlosti, da parafraziram naslov tvog nagrađivanog romana za koji si dobio 3 nagrade, ali ja mogu i da ih otvorim i onda te lepo vidim. I evo sada ću ti, noseći ove naočare, pitati da li to što si ti po obrazovanju bio tehnolog i što si radio kao tehnolog, boga mi 20 godina, i kao jedan od najnagrađivanijih srpskih pisaca i dalje bio tehnolog, ima nekog uticaja na tvoju književnost? Ja sam inače studirao fiziku, pa te pitam kao čovek koji je fizičar po nekom dalekom obrazovanju. Sve što čovek nauči, njemu koristi. Tako da je svaku knjigu koju pročita, ona mu koristi, svaku predstavu koju pogleda. I ako zna matematiku i ako zna da radi, pretpostavljam, ako zna da radi poljoprivredu, da će mu to koristiti u pisanju. Tako da svako piscu je sve od koristi. Ti si, dakle, 19 godina radio kao tehnolog i za to vreme si bio i jedan od najvećih srpskih pisaca. Ja sam studirao fiziku. Ne može to da ne ostavi traga na čoveka i na pisca. Čini mi se da u najmanju ruku utiče na kompoziciju, na razmišljanje o onome što je neliterarno, što je zapravo konstrukcijono u književnosti. Svakako da utiče, naravno ne može se znati koliko utiče, čak ni pisac ne zna kako bi pisao da nije bio tehnolog i da ne zna hemiju ili da ne zna matematiku, ali sigurno svako znanje pomaže piscu. Kad smo kod pisanja, želim da te pitam kako pišeš. Za početak, rukom ili računarom? Rukom. Penkalom ili grafitnom olovkom? Penkalom većinu svojih knjiga, a poslednjih 5-6 godina grafitnom olovkom. Znači, vraćamo se na grafitnu olovku. Ne, nego ranije sam pisao, prvi roman sam pisao stojeći, kasnije sam pisao sedeći, a poslednjih 5-6 godina pišem ležeći, a kada pišem penkalom, imam problem, ona neće da piše, pošto piše uvise, zbog toga sam prešao na grafitnu olovku. Da li imaš mnogo varijanti prilikom pisanja ili se zadržavaš na prvoj i glavnoj? Imam dosta varijanti. Zavisi. Neki, da kažem, neka dela imaju malo, a to je 3-4 verzije, a neke, hvala, a neke, neka dela imam baš dosta verzija, s tim što sam, da kažem, pa većinu svojih knjiga i do 2003. četvrte sam pisao sve verzije penkalom, ali kasnije sam prvu verziju penkalom, pa otkucam u računar, odštampam, pa ponovo pišem ispravke penkalom, što dosta taj kombinovani način penkala, računar dosta ubrzava, ali praktično pišem rukom. Da li ti se čini da je važno, neki pisci kažu, važno je da ruka završava
završava penkalom ili olovkom, da to nije slučaj kada ovako držimo ruke na tastaturi računara. Meni je važno, meni je u stvari jedino moguće. Ne znam, verovatno postoje pisci koji imaju sve jedno. Ali s druge strane, ja sam kupovao mašine dok nije bilo računara za kucanje. Međutim, samo sam ih kupovao, zaključivao sam da ne mogu, zaključio sam ne valja mi ta, pa ću na drugoj moći. Međutim, samo sam bespotrebno davao novac za mašine, a nikad nisam mogao. Koliko je tih mašina kupljeno bespotrebno? Pa dobro, imam dve, ali u stvari imam tri, a dve sam kupio, tako da... I nisu bile upotrebne? Nisam nikad ništa mogao. Dakle, kad se bude pravio muzej Vladana Matijevića, te mašine ne treba da idu u muzej. Nisu odigrale nikakvu ulogu. Dragan Jovanović Danilov takođe piše penkalom. On piše mastilom u različitim bojama. Plavo ili crno? Ili crveno? Ljubičasto? Plavo. U poslednjem romanu Susret pod neobičnim okolnostima koji je izašao pre nekoliko meseci u odnosu na dan kada vodimo ovaj književni dijalog, čini mi se da si dovukao i raj i pakao na zemlju. Ali nisi ih doveo kao vagone voza, nego si bukvalno jednim postmodernim sredstvom napravio kao slojeve, poluprovidne slojeve. Da li bi se složio sa mnom da je to naročit tip fantastike koji je sve više prisutan u tvojim kasnijim knjigama u odnosu na ranije? Ja bih to nazvao demonstracijom neverničke pobožnosti. Šta misliš o tom izrazu? Susret pod neobičnim okolnostima, kako si rekao, nevernička pobožnost je u stvari dobra definicija i ponovo vraćanje ka onom apsurdu i paradoksu koga smo pomenuli u mojim delima, jer je to dobra definicija tog stanja. Ja sam zamislio da napišem jednu ljubavnu priču o čekanju, o veri, o istrajnosti, a u stvari sam prikazao jedan svet, to jest preklapanje sveta demona i anđela i preklapanje našeg sveta. I prikazao sam uopšte te demone koji nisu strašni, nego su više grotesni. I tog anđela koji nije baš dobar, jer da je dobar ne bi gledao te devojčicu šočićima i ne bi zgrešio. I tu Anu Žeželj koja je u stvari glavna junakinja, ali nije bila ni dobra majka, nije bila ni dobra radnica, nije ni dobra kćerka bila. Znači, osoba koja je alkoholičarka, koja, znači, ima dosta loših osobina, a opet je anđeo nju izabrao da se kod nje sakrije, jer zbog toga što je ocenio da je ona najpouzdanija. Nije se sakrio ni kod njene komšinke Bose, koja je vernik, ni kod sveštenih lica. Tako da, u stvari, dok sam pisao ovu knjigu, koju sam nameravao da bude samo duhovita i da ima tih fantastičnih motiva, u stvari ja sam više prikazao tu apsurdnu sliku sveta nego u nekim knjigama gde sam bio izuzetno ozbiljan i trudio se da prikažem. Znači, ako možemo reći, kao ove varilačke naočare koje su crne, ali mogu i da se otvore. Da. I da kroz njih sasvim jasno vidimo nešto što bi mogli da nazovemo ljudska duša. Da, i to je u stvari u svim mojim knjigama i tema i cilj mi je da prikažem taj unutrašnji svet čoveka, tu njegovu dušu i da prikažem odnos tog uopšte sveta sa tim svetom pojedinca. Meni se čini da su tvoji junaci većinom dobre duši. Pa jesu, mislim. Čak ne može se reći da su... Koliko ih ima? Možeš da kažeš nekoliko stotina do sada u tvojim knjigama? Ako uzmemo da ima 10 proznih knjiga, da ima ih dosta, ne znam. Ili sanjaš, ili se nekog posebno sećaš, ili s nekim živiš ili ne obitavaš sa njima? Pa ne, ali se setim. Nekad ih i citiram. Ponekoga, da. Ja često citiram svoje junake po kući i mi znamo koje ja citiram po kući junake. Kaže tvoj pisac iz daleka, ja sam brutalan pisac. Jesi li ti brutalan pisac? Iako bih stavio izvesnu rezervu između onoga šta govori junaci i šta zapravo govori pisac, da li bi tvoj junak mogao da kaže i za tebe, za Vladana Matijevića, da je brutalan pisac? Pa junaci često govore u ime pisca, čak i kada pisac to ne želi, a i kada priznaje i kada ne priznaje, u stvari toga ima. A što se tiče te rečenice Džonija Glintića,
Mislim da jesam brutalan pisac, ali ne zbog toga što u mojim delima ima brutalnih scena. Njih ima, ali ima i kod drugih pisaca. I ne smatram da sam brutalan uopšte zbog mojih priča, jer prosto danas je nemoguće parirati svetu i na ulici i u današnjem životu čoveka 21. veka ima mnogo više i brutalnosti i nehumanosti i životinskog ponašanja. Pa praktično je teško parirati i dečijim video igricama, tako da kao književnik ne može se tako zaslužiti da budeš brutalan pisac, ali mislim da sam brutalan zbog svog odnosa prema sebi i prema čitaocu. Nikada nisam pisao i rekao ovo ću izbaciti ili ovo neću pisati zbog toga što će me ovo boleti ili ovo ću teško pisati ili zbog toga što sam mislio možda ću izgubiti čitaoca zbog toga što mu se ovo, ako uzme da čita pred spavanje, neće svideti. Ako se složimo da tvoja brutalnost vuče korene iz brutalnosti sveta u kojem si stasavao, dakle koji smo više navrata spominjali, ne mogu da te ne pitam pred sam kraj ovog našeg književnog dijaloga, da slučajno Srbija postane jedna uređena i pomalo dosadna zemlja, poput, neću da kažem, ni jedne pojedinačno, da ne uvredim ni jednu zemlju, gde ljudi žive u izvesnosti dobrog stanja i sigurne budućnosti. Da li ti se čini da bi u tom trenutku izgubio svoje književno more ili bi našao neko drugo more? Mislim da dok je čoveka, da će uvek postojati potreba za pričom. A što se tiče zemlje gde čoveka ništa ne boli, mislim da takve zemlje nema i da je neće ni biti. A Srbija sigurno neće biti zemlja u kojoj ništa čoveka neće boleti. Na čemu radiš sada? Šta možemo očekivati u budućnosti? Sada radim na romanu R.C. Neminovnog, koga sam objavio pre 20 godina. Pišem novu verziju, s tim što junak je isti, karakter je isti, radnja je ista, broj poglavlja, pasus i sve je isto, samo u stvari što radim na rečenici, što ga doterujem. Jer mi se taj roman, prvo taj mi se junak mnogo sviđa, on je jedan od zanimljivijih junaka koje sam ja stvorio. To je znači jedan od onih s kojim živiš. Da, i ta priča je izuzetno interesantna i želim da, u stvari, to je priča o svetu, to jest o čoveku koji gaji svet, koji živi u svom svetu koji nema nikakve veze sa spoljnim svetom. I u jednom trenutku spoljni svet počinje da utiče na njegov svet i tu dolazi do problema. I to je nešto što sam dosta je dobra priča, ali mislim da bih mogao mnogo bolje da ispričam nego što sam ispričao i tako da radim na novoj verziji tog romana. Reklama za jedno piće koje ne smemo da spomenemo u kadru kaže osvežavajuće gorko. Da li ćemo nastaviti od Vladana Matijevića da dobijamo osvežavajuće bolno? Svakako. Hvala ti za ovaj razgovor pred kamerama Radio Televizije Srbije. Hvala tebi. Jednom ću reći, bio sam meso koje jedu moji najrođeniji. I bio sam snažna vilica koja žvaće svoje rođene. I bio sam sigurna ruka što na suncem obasjanu trpezu spušta jezivu osvetu. Ni sporo, ni brzo, taman kako treba, kroz lokobnu tišinu našeg sveta. Jednom ću reći, bio sam čovek koji svi drugi.